kada ti alkohol kaže: brate, vidi ove dve, idi napade, ajde. To može da bude smešno. Stani, čekaj, čekaj. Ako ti došapne. E, ali ono tvoje visoko C, a? I to može da bude smešno. Ali ako ti alkohol naredi... Ajde, nagazi ga. Nagazi ga, ajde! Ništa više nije smešno. Nije smešno kada te vozi alkohol. Na drum. Agencija za bezbednost saobraćaja.